Trčimo brzo. Mi želimo da stignemo daleko. Naš imperativ nije pobjeda pojedinca, nego bolja zajednica. Mi ne želimo da preteknemo tebe, već da prevaziđemo sebe. Naši rezultati ne ukazuju da smo bolji, nego da možeš i ti. Će nekoga pomeriti da uradi nešto pa i veće, razumeš, znači, jel kažem, nije ovo za ne, znaš, ali ono, cela pojnta je da nema ničega bez rada,
a nema rada bez želje i nema ostvarenja bez vere i nema, kako se zove, sreće bez zajednice, jer kao, šta sam ja sad kao srećen sam u ovoj što? Super iskustvo, stvarno. Odačest. Jako blago, Gospod,
vodo živa. Oh,